Bez obzira na vremenske uslove, uvek je zadovoljstvo ploviti rekom Savom. Milomir Marinović i ljubiteljima ove reke, poznatiji kao Leka, već decenijama obilazi svaki kutak savske obale, uzvodno od Šapca pa sve do Dubokog. Kako kaže, poznaje kao svoj džep i dodaje da je Sava uvek u istoj meri bila darežljiva prema ribolovcima, jedino im loše vreme i vodostaj umanjuju ulov. Ja mislim po iskustvu svom, dugo sam se bavio i rekreativnim i profesionalno alašenjem, situacija je tu negde podjednaka. Pre je valjda bilo mnogo više zagađenja i ostalo, sada je toga manje, čistija je voda, međutim po ulovima ribara i ostalo mislim da je to tu negde. Voda je čistija i zdravija, kaže naš domaćin na Savi. Voda je zdravija zato što je pala kiša, osveženje, voda je podigla, u sebi sadrži više kiseonika koji je neophodan ribljem, znači tom podvodnom svetu da bi preživeli. No riblji fond bi bio bogatiji da nije nesavesnih ribolovaca, dodaje naš sagovornik. Mislim da je glavni uzrok rekreativni ribolov. Mi imamo velik broj rekreativnih ribolovaca. Ako oni ulove po jedan primjerak soma, mlađi soma ili smuđa ili kvalitetne ribe šarana ispod mere, veliki je broj ribolovaca, tako da to izlazi na veliku količinu. Što se tiče ribara, ja ovdje imam 10 ribara na svojih 25 km. Ribari moraju da poštuju propise, veličinu oka, kad je zabranjen alat, na veličinu ribe i sve ostalo. Znači, ribari se pridržavaju toga zato što im je zaprećena jako velika kazna, oduzimanje licence i ostalo, tad gube posao. Ribokradice ne poštuju ni vreme mresta ribe, pa oto da ne čudi što se oni sa dozvolom za ribolov ponekad vraćaju kući prazne čuvarke. Najbitnije je ispoštovati, znači tad ne ometati mrest ribe. Ja sam nailazio na slučajeve kao pa ja ulovim mušku ribu, na primjer. Kaže, šarana mužijake, pa kakve to veze ima mužijak ili ženka, sad ćemo to da gledamo. Znači to je ometanje mresta, jer zna se da matica, ženka, kad položi ikru, mužijak mora da oplodi tu ikru, kako bi se proizveli mlađi. Ustavno. Tako da, znači, utičemo na to, svaki ribolovac treba da poštuje to ribu. Znači, riba treba da postigne polnu zrelost. A polnu zrelost kad postigne, zato je propisana veličina za soma 60 cm, za smuđa 40 cm. Tad je riba postigla polnu zrelost, izmresila se, ostavila je potomke i možemo tada je uloviti. Znači, ako bi to poštovali, ja mislim da ne bi mogli da izlovimo ribu. Na svu sreću, redovne kontrole pokazuju da je više onih ljubitelja ribolova koji posjeduju dozvolu za svoj hobi. Hoće li? Pa slab. Slab? Slab, ja da sam slab. Evo, kažete mi, koliko dugo pecate? Od jutros ili uopšte? Uopšte. 35 godina. I kakva je situacija kad se napravi poređenje od pre 35 godina i sad, što se tiče Save i fonda ribe? Pa ribe ima isto kao što i drugo. Možda malo manje grabljivice. Ipak nije svaki dan na Savi miran za ribočuvare. Ima raznih slučaja. Znači, svaki slučaj je različit, svaki za sebe. Evo, nedavno skoro smo na 32. kilometru uhvatili smo ekipu koja je radila strujom. Znači, preko dana, u 11 sati preko dana, njih četvorica sa velikim gliserom radili su strujom. Oduzeli smo im aparaturu, uzeli smo i generalije i napisali krivične prijave. Prema Lekinim rečima, ono što raduje jeste mnogo čistija obala i površina reke u odnosu na prethodne godine. Po meni, pošto sam ja na vodi, dosta vremena provodim i to, ja sam primetio da se stvarno drastično, znači, popravila situacija. Da sve manje vidim plastičnih kesa, flaša i sve ostalo. A skoro sam bio i na odmoru, pa bio sam dole i do Donjeg Milanovca, do Đerdapa, i vidim da ti ljudi kod Đerdapa moraju sa ovaj krš koji Savom prođe, sva stabla, sve kese, sve flaše da odlože na obalu zato što je tu brana i zatvorit će branu. Tako da je situacija dosta, dosta bolja. Uz želju da tako i ostane, rastali smo se sa našim domaćinom i obrenovačkom lepoticom, rekom Savom, ali samo na kratko.